Na listu, to je ekipa Piro 3x3 sa Dajan Gaga Bjelice. Gago, čestitke na pobedi na sjajnom basketu u četvrtfinalnom meču. Idete u polufinale, sastaćete se sa Podgoricom Kodio. Drugo polufinale, Čukalo ima Avijator Loćika, a dobro, to vas toko i ne tiče. Koliko dolazi najsnažnija ekipa iz Crne Gore, koja je poznata po čvrstoj i teškoj igre, ali tebe, Gago, to generalno nikad nije interesovalo, ti gradiš svoju igru i bazira se sve na tvojoj ekipi da bude kako vi hoćete, a ne kako drugi žele. Tako me interesuje, kao i naš auditorijum, tvoje utici i tvoje, eto, analiza ovog basketa. Prvo da čestitam ovim momcima iz Prnjavora, super igraju, čvrsti su, uopšte ih ne lako dobiti. Hvala im ako uvatimo neku formu preko ovog basketa. Što se Podgorice tiče, fenomenalna ekipa, momci su profesionalci, možda su jedni od najspremnijih ekipa na celom svetu. Polako hvataju fore i jezivo su težak zalogaj. Mi ćemo pokušati da im nametnemo našu igru. Ako budemo uspeli u tome, imamo šanse. Ako uđemo u njihovu igru gde su u pripremama već mesec, dva, mislim da nećemo imati šanse. Moramo, znači, da ih prevedemo u našu igru i onda da ubrzavamo i da pokušamo na neke naše iskustva i naše fore da dajemo koševu napadu u odbrani. Ćemo se potruditi da budemo bliže, da nam šutiraju i to je to. Gago, puno sreće u nastavku, želim ti puno uspeha. Sa mnom je, draga publiko, bio Dragan Gaga Bjelica, prosvetni igrač Olim Beograda i Pirota. Kao što sam već jednom rekao, i svakog mogućeg tima u kojem je zaigrao, dobro je samo dobro.